Dobre. Ajmo. Idemo u šetnju. Dona. I Rea. 11 i godinu i po. Ali se stara majka će drži dobro. Dobro, polako. Dobro. Dođi, Dona, ode vam, dobro budi. Bravo, dobro. Dobro. Bravo. Dobro, ajde, Dona. Dobro, dobro. Moram da prekinem, pošto ima kerova, pa će biti za jebancije. Pozdrav.